Dobar dan, dobri ljudi, gde ste, kako ste, pozdrav se, kje, vidi gde živim, brate, najjače na svetu. Dobrodošli u jedan mnogo važan video za apsolutno svakoga, barem 95% populacije ima problem sa leđima, nešto ih boli ili jednostavno brinu za svoju posturu, pa će kasnije da ih boli, zato što ne rade ništa po tom pitanju. A u svemu tome je negde i koren moje priče, znate i sami da sam ja krenuo da se bavim, ili ne znate, da sam krenuo da se bavim svim ovim stvarima, baš iz razloga što sam imao problema s leđima i što sam sa 19 godina bio u fazonu da će to da bude čupava priča ceo život što se tiče mojih leđa. Mislim da će ovo biti jako važno da malo shvatimo neke stvari koje se tiču držanja, koje se tiču uopšte higijene o leđima i onda neke konkretne savete na kraju da bacimo šta možeš da uradiš za sebe da već sutra bude bolje, da za 5 dana ide na bolje, a da u jednom trenutku bude strava. Ostanite uz mene, bit će ovo super dan. Ovo je prava pozicija da krenemo da pričamo o posturi, vidi kako lepo sedim, kako mi je mekano, super. I ako mnogo sedim, ako nisam aktivan, moje telo je jako, jako prilagodljivo i ono će se prilagoditi ovoj poziciji. Ja ću da postanem šampion u sedenju, meni će zadnjica da nestane, zadnje lože da se skrate, lumbalna krivina će da nestane jer sam u ovom kružnom obliku, ramena će da upadnu na unutra i vrat će da ispadne, zato što stojim u tom položaju, moju posturu čini skelet i meka tkiva tetiva. Ligamenti, mišići koji su jako prilagodljivi i primaju dužinu na kojih ja držim najviše. Dokaz tome, imali ste sigurno nekog druga drugaricu koji je slomio ruku ili nogu i onda kad skine gips, ono ko da nije njegova ruka, ne može da postigne obim pokreta, nema mišiće i tako dalje, samo ono nešto razvučeno i kruto. I to je upravo ta fora, tako i mi funkcionišemo time što sedimo, što smo neaktivni, što stalno gledamo u telefon, mi kvarimo svoju posturu, ali naše telo razmišlja kao nije ovo loše, ja se dobro prilagođavam onome što radi ovaj ortak, ali taj ortak, to jest mi, nismo svjesni da biti aktivan znači kretati se barem jednu trećinu do polovine svog budnog vremena i da smo mi sistem napravljen za kretanje. Dakle, mi se kvarimo ako smo u statičnom položaju i ako smo u statičnom položaju sve se lošije krećemo. U ovom videu saznajemo kako da budemo aktivni i kako da krenemo odmah bolje da se krećemo, kako da se samo održavamo. Ajmo, kjerevi! Ajde! Evo nas, stigli smo do Vračara, obećao sam kumu da ću stignem u 12, kasnim 15-20 minuta, ali dobro, radimo trening guranja zajedno, a nadam se da će da nam pomogne da objasnimo malo ovu priču oko držanja. Gde ste, devojke? Ima onaj dobar dan, ovako, uživo, najlepši ima dobar dan kroz kameru. Sunčanje, sunčanje. Zdravo, gde si? Odo rad. I ja, kapica i dole sam. Ti mala jesi trenirala? Sad ću čučanj. Dobre, vidimo se dole. Au, mora kafa past. Dobar dan u kuću, braćo moja, zdravo tečketa, zdravo bracika. Ima neki espresso za vrata. Evo ja pa. Dobar dan, opa, vidi šta sve ima od programa, čoveč. Gde si, burazere, kako ide, dobra ti majica. O, gym pun, brate. Stator, razapne mi šator. Idemo, bato. Ozbiljna, ozbiljna, ozbiljna. Vidi ovo keca, brate, vidi se iz aviona taj kec na tvojim leđima, bato. Dobar, jako dobar. Da vidim keca, da vidim keca, da vidim keca. Bang, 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 opa. Kako misliš, kasnim? Lepo, čekajte kum, čoveč. A onih akademskih 15 minuta, šta ćemo s tim? Prestala kafa da deluje. A i završili smo školu odavno. I Bruce Lee je radio noge, te bra. Uđi se malo. Iako mu se nije videlo isto kao tebi. Mada se tebi vidi sve više. Sve više i više. Ocrtalo se, bato. Zgruvan si, kume, zgruvan si. Kao da si vlasnik teretane, tako izgledaš ponekad. Totalno, brate, van form. Da te ne znam, rekao bi ovaj lik drži džim. A pošto te znam, znam da držiš džim. Prožim. Guraj! Jel beše crveno da snima? Evo dokaza da i crossfiteri rade benjitsu. Odakle i posle sisa, evo ga u pro gymu na benču. Kaže nije crossfiter, ispravo na mozak, crossfit, crossfit, sad jednom nije crossfiter, možeš misliti. Ti kaže da nisi vlogger, brate, vloguješ.
kaže, nisam vloger, nisam vloger, i onda priča u kameru. Ko priča u kameru, vloger je, ko ne znam. Rekao mi da snijam, ja ne, viš da ne znam ni gde je crveno. 100 kila, kume. 100 kila. Ovo je ozbiljno. Ne smem s pauzom da radim ako ću sa 100 kilo, me. Koji logo, brate? Ako niste videli priču o logo, vratite malo godinu dana unazad kad sam otvarao ovde, kad sam napravio ovaj logo i kurčio se isto koliko i sad. Ko vodu nosi? Smo ovde ekipa vajanja tijela, mi ovde vajamo, mi smo vajari. Kaži Zoki, kaži Zoki kako mi vajamo ovde. Zoki, kaži mi. Sad posljednje, bez pravljenja face, a? Može to, ali tako bi treba. Nije, krcnuo si ga da ne bi pravio facu. Kaže da ga vređam, kako da ga vređa, kumi je, volim ga. Al toliko je srao po bodybuildingu, evo gde je završio. Opa, išlo vajicna, a? Vuk, jedan Vuk, dobro vidite, to je on. Šta, idiote, si se zaljubio, a? Zaljubio si se? A ti, mali? Neće doći, ne brini. Sam sve dizao, brate, dizam ove četiri pločice i mislim, res, kao, sve. Mislim da sam cava. Ljudi, sad treba malo da popričamo o toj statici, zato što sve vreme spominjem da je naše telo u nekoj statici, da drži neku statiku i evo kako izgleda ta priča. Malo još priđi Sarice ako možemo da se vidimo. E, gledajte sad ovo, iskoristit ću moga kuma, on je jako dobar primer statike. Poznati statičar, izvinjam se. Tako, i jako dobar primer mog kuma. Završio arhitekturu statika, smer statika. I nije koristio Instagram, tako da ovo ovde, Chile Chorma, to je njegov Instagram profil, zapratite ga da bi imao više pratilaca, zašto to zaslužuje. Slušajte sad ovo priču, drugari. Naše telo uvek teže da bude u statici. Ono što sam vam pričao u kolima, ako mi dozvolimo da iskrivimo jedan deo tela, drugi deo tela će to da prati. Znači, mi ćemo sve vreme težiti da možemo da stojimo. Moj kum, kad ga pogledaš sa strane, zašto je on dobar primer? Plivanjem, košarkom, on je malo nadrkao ovaj ovde deo. Razumete to? Malo mu je ovo ovde krivlje na unutra i njegova lumbalna krivina je to ispratila. Rezultat toga je da mu je zadnjica malo veća i vidite gdje on hvata statiku. Ovde je krivo na jednu stranu, ovde je krivo na drugu stranu i ovome još doprinosi vrat. Znači vrat će malo da ispadne napred i to je to. Sada, kad bi on uspeo da ispravi ova ramena, verovatno da bi se stomak malo pritegao i bilo bi ravniji. Tako. Sada, kad pričamo o toj statici, mi nju možemo da ispravljamo, ali ukoliko treniramo da imamo lošu statiku, ukoliko treniramo da budemo krivi, ukoliko sedimo stalno na svojim donjim leđima, sva je prilika da će i gornja leđa to da prati. I to je statika. Šta čini statiku? Kičmeni, pršljenovi između imaju diskuse, to je jako prilagodljivo, a sa strane su ligamenti. Ti ligamenti drže kičmu na mestu.
da ligamenti te vrste ne postoje, verovatno da kad nešto naglo uradiš, kršen bi izleteo negde, ono, ko zna šta bi se desilo, i kada toj kičmi i ligamentima dodaš mišiće koji imaju neku svoju dužinu, koju im isto ti daješ svojim kretanjem, svojim nekretanjem, aktivnošću ili neaktivnošću, jasno vam je šta čini tu posturu. Dakle, ukoliko sebi dozvoliš da si ovako veći deo dana, onda ćeš sigurno imati lošu posturu i ima još jedna stvar u vezi posture. Ne postoji loša postura. Naša kičma je napravljena da ide u sve te ekstremne pozicije, ali je fora u tome što ako si više od 15 minuta u jednom položaju, to je loša postura. To je jedini primer loše posture. E sad, gledali smo ovu bočnu osu i to se odnosi na lordozu, donji deo leđa, i kifozu, gornji deo leđa. A šta je skolioza? Skolioza je kad po prednjoj osi kičmeni pršenovi opa, skipsi. Cepa majicu inače. Hvala će ti Instagram, kume, hvala će ti Instagram, nemojte. Ovo Instagram će da gori, vidi kakav mi je kum. Ima više od 40 godina, a pogled kako izgleda. I dalje ga svi žele. E, samo jedna mala priča. Dakle, skolioza je kada pršljenovi pobegnu na levu ili desnu stranu. Zašto se to dešava? Zato što nismo u balansu. Obično nam je desna ruka jača. Ako više vučemo desnom rukom, to će da povuče pršljenove. Ako više dižemo ramena nego što bi trebalo kad guramo i vučemo, ovi mišići će da povuku pršljenove i nama se stvara skolioza po prednjoj osi. Toliko priče o statici, a sad ćemo da se bacimo na konkretne savete kako da to popravimo, kako sprečiti, kako lečiti. Ja zaista mislim da kod mene konkretno genetski faktor igra jako veliku ulogu u tome što sam ja front shoulder, znači ja stojim negde ovako. Plivanje, delfin, krav, prsno, ti još više pojačavaju tu posturu, ti ramena idu na... Od toga si prsno, a? Od toga si prsno. Negde odajde moje 18. 20. godine bavljenja košarkom i plivanjem i tako dalje, došao u situaciju da ja jednostavno ono, to primećujem i želim to da ispravim. Kapirao sam da ja kako god jačao zadnji lanac, nikada ne mogu da dostignem to da ja moje telo izgleda savršeno pravo. Znači ja genetski imam tako, ramena malo na napred, samim tim i koš, skelet se formirao tako da su ramena na napred. Jednostavno grudni koš je takav da su pileće grudi u pitanju, znači donji deo grudi izbačen, gornji uvučen. I to jednostavno nemoguće dovesti u neko savršenstvo da ti ja izgledam isto. Da bi svi bili isti, da to tako, to nije moguće. Tako je, bato, nismo svi isti. Not made equal. Eto, malo, samo dodamo nešto. Kjerevi, tu si Kjere. Šta ti jedeš to, alo? Kako to, ćeš u bulju sad ovo ti nabijem, a? Gde si ti bio, glodare, a? A ti, šta si jeo te kosti? A? Krivci? Kako je lepa bašta, brat. To je privatan posjet. Dečko, nemoj ideš tom kapom, svaki najobičniji saobraćajac, policajac. Ostavi se ćorava posla. Ostavi se ćelava posla, dečko. Ne čuje se dobro, brate, izgleda je spao lanac, znaš? Au, katastrofa, e, takav auto, a ništa. Brate, kakav auto. E, ljudi, i sad malo o konkretnim stvarima koje možete da uradite za sebe. Pre svega, šta nije jedna od tih konkretnih stvari? Znaš, ono kad ti keva i baba kažu ispravi se, kao idi pravo, nemoj da se grbiš. To nikako nije rešenje, zato što ti imaš ono što imaš. Ti imaš one motore koje imaš i funkcionišeš u skladu sa tim. Ti možeš da se ispraviš na jedan trenutak, ali opet, čim svest izgubiš o tome, čim mozak ne šalje direktno tamo informaciju, verovatno je da ćeš da se opustiš i da se mišići, tetive, ligamenti vrate na svoju prirodnu dužinu. Ali, evo pet stvari koje možeš da uradiš za sebe i to svakog dana. Pod brojem 1, u ovom videu se dosta priča o tome, u 50 Unbroken Challenge-u se dosta priča o tome, napravi svoju jutarnju rutinu. Sastavi nju pre svega iz vežbi za rotatore, zato što su oni tu najvažniji da se otvoriš i vežba face pull je za to mnogo važna. Pogledaj obavezno ovaj moj klip kao i sve druge klipove, ja dosta pričam o tome i dosta često snimam te vežbe, tu svoju rutinu, tako da vjerojatno možeš da napraviš nešto dobro za sebe i mislim da u tu jutarnju rutinu treba i da uključiš sve te vežbe koje ti idu malo teže, koje se tiču tog guranja, vučenja, donjih leđa, mobilnosti i tako dalje, zato što je to nešto što prvo uradiš u toku dana i onda ceo dan imaš više krvi, imaš više aktivacije u tim delovima tela, prosto bolje se tu osjećaš i svakog dana radiš, praviš mali, onaj maleni korak da to bude bolje. Na drugom mestu je
pomozi sebi da budeš aktivan čovjek. Rekli smo da treba barem pola vremena da budeš u kretanju jer je čovjek napravljen za kretanje, ali nažalost većina nas radi neke poslove gdje moramo da sedimo i tako dalje. Ali šta možemo da uradimo za sebe? Na 15-20 minuta navijamo sebi sat i protegnemo se pomalo. Minut, dva, dignemo ruke iznad glave, mašemo malo rukama, pravimo neke rotacije, napravimo malo pretklona da se sve to protegne, napravimo malo čučnjeva da noge, zadnjicu, napunimo krvlju, to je jako važno i kad to radimo veoma često, to će biti super. Još jedna dobra stvar, još jedan dobar pokret, iskoraci. Pregibači kuka od sedenja postaju kratki, rekli smo da se tkiva prilagođavaju i onda sve te neke ekstremne pokrete koje praviš, ekstremne obime pokreta u koje dovodiš svoje telo, ćeš verovatno imati i malo više i sa malo više lagodnosti ćeš da ih dostižeš. Na mjestu broj 3, vrlo važna stvar, kontroliši poziciju vrata i ramena. Kao što je stabilna pozicija lumbalnog dela kičme da se vidi lumbalna krivina, tako je stabilna pozicija gornjeg dela da su ramena zabodena nazad i dole i da je brada u fioci. I to je vrlo važno. Mi zbog te pozicije, smartphone pozicije, kada vučemo i guramo, pogotovo, mi uvijek težimo da izbacimo glavu i da dignemo ramena. Spusti ramena nazad i dole, vrati bradu u fioku, pogotovo kad guraš i vučeš i pogotovo kad god toga možeš da se setiš. Na četvrtom mjestu redovno treniraj. Naravno, redovan funkcionalni trening i osnovni obrasci pokreta čučanj, mrtvo dizanje, guranja u raznim pravcima, vučenja iz raznih pravaca će da ojačaju tvoje glavne motore, a onda i oni sporedni motori koji su zaduženi za stabilnost i još neke stvari će moći dobro da rade, ali samo na osnovu ovih glavnih motora. Zato sam ja protivnik onih fizioterapeutskih vežbi sitnih koje služe da poprave nešto glavno i smatram da one i tekako imaju svoje mjesto, ali kad radiš glavne obrasce pokreta. Drugim rečima, teško da će ti donja leđa biti zdrava ako ne radiš pretklone, zato što inače kad odeš slobodan na ulicu, prodavnicu i sve ostalo, stalno radiš te pokrete. Dakle, treniraj pametno, treniraj redovno, nemoj da gledaš ekstremne periode, ono, trenirao sam, pre 3 mjeseca sam baš trenirao, baš sam bio u formi, to se ne broji, broji se samo prosjek, ono što si sada. I na posljednjem, isto najvažnijem mjestu, ne od ponedeljka, ne od 1. januara, nego odmah uradi nešto za sebe, štikliraj i gledaj da to uradiš više puta dnevno, gledaj da to stalno radiš, da se stalno krećeš, da stalno popravljaš ono što ti ne valja. Pogledaj samo koliko sediš, koliko vremena provodiš trenirajući lošu posturu i onda naravno probaj da provedeš, sigurno ne možeš toliko vremena praveći dobru posturu, ali opet sigurno da imaš šta da uradiš za sebe, pogotovo sa ovim shvatanjem da to sve popraviš. Podelite ovo sa svima do kojih vam je stalo, zato što svako, bez obzira da li ima problema sa leđima, da li se brine za svoju posturu ili samo jednostavno živi pa će to doći jednog dana, svakome ovo može da koristi. Ja stvarno mislim da sam dosta evaluirao u svemu ovome, jer kako smo rekli na početku, na reci, ja sam od ovoga krenuo. Sa 19 godina mislio sam da neće mi više nikad leđa biti kako treba, kukovi i sve ostalo, ali evo sad vidite i sami, gledate moje treninge i jasno vam je o čemu se tu radi. Zapratite ovaj kanal, uključite notifikacije, ovako. I što je najvažnije, zapratite me na Instagramu, tamo se baš svašta događa u zadnje vreme i zanimljivo je, ali to ne kažem ja, nego drugi. Ajde, vidimo se, ćao ljudi.